Svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu nečeg novog. Nečeg novog što još uvijek nismo igrali. Igrali smo samo ovu igricu Zombie Apokalipsa, a ovo je novo što mi je Gacha Amber preporučila. Svi je zapratite obavezno. Igrica se zove Troll Goose Face. Ne znam. Ali da mi ja se bacio na igricu, nadam se da se neće iznervirati. Čuo sam da se ljudi iznerviraju na toj igrici. Ja se nadam da se neće iznervirati. Sad, bila sam igrala. A krenut ću sad iz početka. Da igram. Prvi put kad sam ova igrala, toliko sam se iznervirala da je to napisilo. A sad se nadam da se neće toliko iznervirati. Kažem, nadam se. Ne, stvarno. Tako da, krećemo. Ok. Četvrno. E, evo. Znači, to ovako izgleda ovaj početak. Da kažemo, uvodni deo. Ovaj li gore se plaši nešto. Jedan od ovih šipnjom gotov. Sada, ja sam na ovo level bila već stala i nisam možda mogla da ga pređem. Tako da, ok. Lijepo mi da se smiješ. To nije lijepo, smijati se tuđoj nesreći. Me shvataš? Bolje si čez pozelena od tog smijete te vrćine. What the fuck se dešava s vami? Iha! To sam odskrivao. Okej. Okej, ćemo. Okej, okej, okej. I se krećemo njega. I to je to. To. Sad. Dobro. Trebamo dve. Za prelazak jednog levela. Jooo. Ja se obit s ovom igricom. On bukvalno će susere. Hoćeš? Ajde, ide sve to vam, pek. Baš mi je prijatno. Ujedno mi se isprijatnije telefon, kao što sam prešla. Ja koliko mrzim kad... Znači, haos. Uđe, oni ti kupali. Pardon. Idemo. Oooo, ljubit se. Ja se ovdje toliko iznervirala. Znači da imate skupljati Pokemon. Kao što vidite gore, u gornjem desnom uglu se vidi ima 4 Pokemona od 10. I ovdje gdje je natpis, u levom tu sredini, tu će da vam se pojavi jedan Pokemon. E sad, morate da znate da je prijatelj ove leve, da se ga prešali zaput. Propao sam i dva snimanja. Stavit se ovu jabuku. Znači, samo ovu jabuku. I to. Ali, to se savjetujem, hoćete paviti ovaj kick. Nego,
udaja la unghi. Să ne comerite. Izađi ovaj ovde, klipan. Vidi ga. Lik je bolestan. Njemu bukvalno usta idu gore dole. Ludak. Klikni ga samo na njega. Nekaj nekaj da izdježem vuka, da je zvuk to. Ne znam, nasmeje me. Ne pijem kafu, ne trebam te reklamu. Okej, idemo, hajde. Jo, u šta uđe? U, za play. Okej. Moram se upirati. Okej, evo ga uspaz. Okay. Idemo. Ja, ovdje se sve jako pomočilo. Ali jako. Znači, fora je da vidite ovaj kanap na kojem visi ovaj šta god daje. To samo prevučete, on upade i brzo možete kliknuti dole, na dasku, donju dasku i to je to. Ako ne kliknete na donju dasku, to... Gubite telo. Mora se zaklopiti to. Ne znam ja zašto, ali dobro. Nisam ja kriva. Ne pijem kafu, beži od mene. Ovo pošlo. Ok, idemo na sljedeći level. Ovdje se toliko pomučio. Znači, jeste da dole na ovom kalkulatoru, recimo da je kalkulator. Tu u donjem levom uglu vidite da je u uglu. Vidite da imaju 1024 i 1024. E sad, vidite gore ima 1048 i da kada se 1024 plus 1024 dobio se 2048. E sad, to ne sme. Već od gore, znači iznad osmice, samo povučete ka dole i dobio se 9. Brat mi skinu trafo spunjače. Super. E sada. Znači kad... sada se desne strane povučite samo na levi. I to je to. To je preći level. Sada. Pošto govori kako se prelazi level, ostavite like. Brzo. I sub. Može i sub. Okej. Prešli sada na još jedan level. Ok, telefon. Na nula. Vete što. E sad, ovo ne znam da prijeđu. Ja bih rekla da igramo ovu igricu. Nek malo onda i kaže kako da prijeđu. Znači, samo sam ostala i da, kad on kao krene da dune tortu. Ono ne može da padne. I nije mi jasno kako da pređemo, jel? Znači, strašno. Nije mi jasno kako mogu da pređemo ovaj level, a moj brat je bezobrazan. Zato što ja njemu ne dam punjač. I on sad pojačao svoje do kraja. Ma ga je. Dobro. Sad, znači, kliknu to na pod. Toliko ko će ovako... Oko torte. Nemo da vas rekliku bježi tamo, bježi. Ali ja ne znam kako ovo da pređem. To mi nije uopšte jasno. Kako preći ovo. Nekaj sam negdje drugi. Ne, mora baš tu. Gora bez obraznici. Evo, slobodio sam lepo fotelj. Ok. Kliknem u tortu, dođe ovaj mali zemuljac, zemaljac. Ne znam. Ja, Šamper jedva čekala ovaj video. Sad će vidjeti kako se ja lepo nerviram i kako sam sve prošla. Samo, ne mogu.
A Bogu je. A možda sam shvatila. Mislim sam shvatila. Dobro, znači kliknem na tortu i brzo ovdje dole, ovdje dole, brzo. Kad bakuje. To je strašno. Nema da će poludim. Gačam. Ću biti zadaviti. Jesi se ne gajac kada samo u školu, ali ću te biti zadaviti. Oj. Može klikniš na ovaj porta. Znači ti, onda brzo ovdje, brzo ovdje, brzo! Neće onda posle. Možda se shvatio, ali ne varam da to. Da klikneš to. Možda te ovo donio brzo ovo. Ali kako? Ja ne kapiram. Ja sam ne kapiram. Znači to mi je bio help. Help. I ja sam to iskoristila i ne znam, još uvijek ne znam. Možda je ovaj portal da klikne na tog malog, ne znam. Ok, pokušat ću još tri puta i kraj. Nema. Gotovo. Sada je level fail, ali ko te šiče? Ne, neće mi to. Onda ide upadni tamo. Možda klikni se u portal. Pa se on dušte. Ne znam, stvarno. Neću da povudu, nemoj mi reklam. Aj sad svi okrenete ja po glavu, svi. E tako. Neću gledati. Neću ni ja. Ja se moram učiti tako što gledam reklam. Ne, ne, stvarno. Ok, a na kojem si joj uopšte levelu? Ne, ostat ćete biti peč. Gore da se mogu pisati. Gdje, šta je, šta je onako? Šta će? Postoji 32 levela, a to će biti jako dugačak serija. A nisu te polo prešli. Kako li preskočila ga? Ne. Joj. Ja stvarno ne znam. Znači, da izvisimo. Znači, da izađemo i da odjavimo epizodu. Znači, i to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela, ako je obavezno ostavite like, subscribe i komentar ako ćete, hej, i obavezno podijelite epizodu ako vam se svidjela, i to bi bilo to, ćao!